Ispričajte mi vašu tužnu priču da se smijemo malo. Nekada sam gazio po krilu na ovim fudbalskim terenima, a sad gazim samo po granicama, uz desnu liniju. A sada se radi ovom u Sremskoj Mitrovici, čekam kolegu koji je natovario neku armaturu za mene, pošto meni ističe sad 45-ica, čekam ga da se zamenimo i posle idem za Italiju. Lep dan, čekam ga da popijemo kafu, da se promenimo, da ubacim karticu i vatra, brate, idem na Batrovce opet. Molim Boga samo da nemam plombu opet i da neću imati problema sa ovim čovanima na granici tamo. Pozdrav vas, brat, vatra. Da iskoristim ovo vreme dok čekam da vam objasnim kako ja to prelazim granicu. Jako je prosto, u posljednje vreme, evo kolega je lagano obilazi, u posljednje vreme dosta pričam s ljudima što se te granice tiče i mnogi dobijaju kazne u Sloveniji zato što nemaju dovoljno čekića na granici. Znači, uglavnom većina ljudi koristi kocku, isto kao i ja. Do nedavno, ali sam malo promenio taktiku zato što sam stvarno čuo da ljudi dobijaju kazne. Znači, Slovenci računaju samo čeki za granicu. Zato ja gledam da kombinujem da imam dosta čekića i dosta kocke. Znači, ne mora da bude sve na kocki ili sve na čekiću, znači, nego kombinovano. E sad, ono na što treba da obratite pažnju, to je da svaki put posle pauze od 45 minuta ili na primjer ako ste napravili 15 minuta pa posle toga 30, svaki put kad pokrenete vožnju, vi imate neki luft od 6 sati i u tih 6 sati vi možete da odvozate 4,5 sata vožnje ili da svih 6 sati budete u koloni, da pomerate da vam bude na čekiću ili na kocki. Ne smete da omašite tih 6 sati, a da nemate pauzu. Znači, vi posle 5 sati i 59 minuta, ako nemate 45 minuta pauze, vi ne možete da idete dalje. Znači, morate zaustaviti vozilo i da pravite u fullu 45 minuta, ako pre toga niste napravili jednu kraću od 15, razumete? Pa onda ide sljedeća od 30. Zato bi trebalo, dok ste u koloni, da pravite također i pauze. Evo, ja ću sam, na primjer, da zakačim dok je smena 45 minuta u celosti i onda posle toga kad budem pokrenuo vožnju, kad budem pomerio malo... Evo, vidite. Jedan, drugi, treći, oni tamo zakrče i tako 20 kamiona i 2 sata, 3 minuta. Koji su ovi? Znači, samo na tih 6 sati što imate luft, treba da obratite pažnju. A sve ostalo da kombinujete da bude čekić i kocka. Kada se bude završila smena, ja ću imati čistu 45-icu napravljenu. Kad budem pokrenuo, od tad mi se meri novih 6 sati. I može da mi se desi da, na primjer, tih 6 sati budem pomerao i da mi sve vreme bude na kocki i na čekiću. I onda može da se desi da omašim tahograf. Zato ja uglavnom gledam da uvek imam jednu 15-ku da zakačim, pa posle 30 minuta i to uglavnom kad dođem tamo na hrvatsku stranu, kad pravim T1, da mogu da očistim sve, da imam novih 6 sati i da mogu da prođem celu Hrvatsku, znači 4 sata da stignem do Obrežija tamo. Jer, na primjer, može da mi se desi sada da posle smene ja napravim pauzu 45 minuta, pokrenem vožnju, znači imam 6 sati lufta, čekam još nekih 3 sata u koloni, došao sam tamo, pošto imam T1, znači ne moram da idem u špediciju tamo, mogu da nastavim pravo, da izađem na autoput i da pičim sve do Obrežija. Ali meni do Obrežija treba 4 sata. Ali ja sam pre toga izgubio 3 sata čekanja u koloni, nevezano što ja nisam vozio, što imam vožnje koliko hoćete, nego sam izgubio, od tih 6 sati lufta sam izgubio 3 sata na granici, razumete? A imam 4 sata vožnje do Obrežija. I onda se uklapam u tih 6 sati, onda moram da napravim pauzu, da li skraćenu, da li u celosti, u 45 minuta, razumete? Znači, samo treba da se obraća pažnja na to,
a sve ovo ostalo neka vam bude na čekiću i na kocki, mislim da sam dovoljno jasan, da je prosto i da nemate čega da se bojite. Znači ako 5 sati prelazite granicu, sasvim vam je ok da imate po sat i po čekića, sat i po kocke. Ovo ostalo mogu da vam budu kraće ili pauze u celosti, to sve da biste produživali tih 6 sati i to je to. Znači kombinujete sve u zavisnosti kolika je kolona, koliko se čeka, šta kako, pravite najbolji mogući plan da kada završite sve, kad pređete granicu, završite papire, da možete odmah da gasirate dalje, a ne da imate problem sa tih 6 sati lufta. Znači čekali ste 3 sata u koloni i sad imam 4 sata vožnje posle toga, ne mogu da idem odmah, znači ne mogu da stignem. Mislim, mogu ja 3 sata da vozim, da dođem do Novske, možda malo dalje tamo i da parkiram i mora napravim 45 minuta pa da nastavim, razumete? Iako imate vi vožnje, vi faktički imate vožnje, možete da vozite do tamo, ali nemate tih sati koji vam dozvoljavaju da izvršite tu vožnju. Nadam se da sam jasan, ja iskreno ovako kad pričam, mnogo mi je teško da objasnim to, ali nadam se da me razumete koliko toliko. Eto, to bi bilo to za sada. Znači, neka sigurica je ta da čekić i kocka u kombinaciji, nema greške i to je to. Jer u ovom poslu možete dobijete kaznu. Ja znam ljudi koji prelaze na pauzi, budu, samo ne smete nikako da radite, to je da spajate pauze, to nikako ne smete da radite. Znači, to je kažnjivo debelo i to je to. A sve ovo ostalo je skroz ok. Ja znam ljude koji prelaze granicu, znači sve na pauzi, pa posle pred kraj imaju pola sata, sat čekića. Također znam ljude koji budu po 5 sati na čekiću, na kocki i dobiju kaznu. A ovi, na primjer, ne dobiju, što su napravili veći prekršaj. Tako da je to sve individualno, svašta se dešava, ne znam više, ni ja iskreno vam kažem, ali ja kombinujem i mislim da je to sigurica. Nikad u životu nisam imao problem, nikad kaznu nisam platio. I to vam je to, drugari. Evo, pomeram se sad. Još malo, evo kreće smena, pola sedam, još par puta se pomeri, možda i to je to. Ništa, vidimo se u nastavku. Danas sam preležao cijel dan, pošto je zabrano u Sloveniji i Italiji. Idem da se istuširam i krećem večeras u 10 kad istekne zabrana. Palio je basto, malo diskuliran, krećem za nekih sat i po vremena, malo jače, i hteo sam da pokažem malo mapu, da vidite gde imam istovar. Malo zabačeno mesto, ali šta da se radi. Mesto se zove Tueno, to je provincija Trento, u blizini Trenta. Sad ću vam pokazati kuda idemo sve. Moramo da prođemo kroz Sloveniju, sad se nalazim na obrežju. Inače, kad vozite prema Italiji kroz Sloveniju, ne morate da palite navigaciju, idete samo pravo sve do Ljubljane. Kod Ljubljane se isključujete prema Postojni, vamo levo na 60 km, prođete Postojnu, imate jedino skretanje ovde. This route crosses a country border. Verify COVID-19 kad dođete do Razdrtog, znači pogledaj ovu mapu šta mi radi, ne mogu. Znači, kad dođete kod Razdrtog ovde, imate desno, idete za Goricu, kao što ja inače idem i volim taj prelaz tamo na Vrtojbu. Ali ja ću ovog puta ići levo, znači idem prema Sežani tamo. Sad ćemo da kliknemo tu. Evo, i vratimo opet na početak.
Evo, ovde kad smo skrenuli, imamo posle 10-15 km isto da se isključimo vamo prema Sežani 60 kec i tu nam je ulazak u Italiju, znači carina Ferneti. Tu treba da rascarinim robu ujutru i posle toga je sve jednostavno, mislim i do tada jednostavno, ali posle toga isto odmah se isključava na autoput. Idem, prolazim Trst ovde i posle se uključujem na A4-ku, pa ću da vidim gde ću, šta ću, da li ću da skratim ovde kod Treviza da se isključim ili ću da idem gore preko Verone pa na 22-ku da se uključim i sve do Trenta vamo i do Tuena. Ali sam htio da vam pokažem jednu foricu, na primer ako budete hteli da idete za Trst, pošto ljudi izbegavaju sa šleperom da idu po većim gradovima i da obilaze, meni je Nikola još ranije poslao taj parking, pa sam hteo da podelim sa vama da znate, ukoliko želite da obiđete Trst, ja sam bio u jednom vikendu i nikad se lepše nisam probao, znači jedan od lepših gradova u Italiji, definitivno. Evo ovako, kad zoomirate mapu, ovako dođete do ove luke ovde, znači sa autoputa se ovde isključite, vidjet ćete, vodit će vas navigacija, tu pinujte samo i dovešće vas u pravu ulicu, tu nema greške, samo da mi očita nešto me zeza internet. Evo vidite, znači to je parking od luke ovde i ovde je neka firma, ja sam prošli put došao, teo sam da uđem ovde na parking, međutim tu se nešto plaća pa sam se okrenuo. Ovde imate ulicu Via Alessandro Malaspina, tu parkirate, znači u samu ogradu, ovde imate prostora za kamione koliko hoćete, parkirate se i onda krenete peške ovako ovuda, prođete kroz ovu ulicu, samo sekundu, prođete kroz ovu ulicu koja se zove ovako Via dei Cosulih Natale. Kad dođete do kraja ovde, znači slepa je ulica, prođete ovde, imate jedan prolaz, ovde imate stepenice neke, prođete ispod autoputa, izbijate na ovu raskrsnicu ovde, na kružni tok. Samo da vidim koliko me sećanje služi. Ajde, krđavi internet, brate. Kad se došli na ovaj kružni tok, pređete ovde ulicu na pešački prelaz i imate nekih 100-150 metara odavde autobusku stanicu. Samo da vidim da zoomiram. Dok mi učita ovaj internet, ovo je haos. Znači od ovog kružnog toka ovde imate 150 metara stanicu ovde autobusku, evo je. Tu sačekate, ja mislim, pitajte ljude na stanici, mislim da je autobus petica ili sedmica, tako nešto, vodi pravo u centar, znači za 7-8 minuta ste u centru Trsta i nikad se lepše nećete provesti u životu. Znate kakve ime, riva, kafa, ono kapućino, standardno, pizza. Tako da, uživancija prava, zapamtite samo stanicu u Trstu gde ste izašli i znači vratite se istim putem, pređete ulicu, uhvatite isti autobus, zapamtite ovu stanicu, znači pinujete, screenshotujte, ne znam, sačuvajte nekako da znate gde ste, šta ste. Ali zapamtit ćete ovako, kad sam ja zapamtio ovo pre godinu dana sam bio, znam na pamet sve kuda sam išao jer sam pregledavao mapu 100 puta, tako i zapamtite, nema greške. I eto, uživajte drugari, pokazivaću vam i za neke druge gradove, tako da za početak ovo, a mi se vidimo u nastavku, ćao braćo.